Dakle, napravite mi se. Pogledajte ga. Hajde, kreni već. Važi. Dakle, ideja. Imam jednu zanimljivu stvar. Stavit ću je ovdje. Zatim uzimam krem i premazum koru. Sad je vreme da sve lepo razmažem. Tako je. Na vrhu pravim i još jedan takav sloj od kore. Zatim opet stavljam krem i to je to. A sad mi treba puno para. Joj, kakav miris. Hoćete li mi pomoći? Sa zadovoljstvom. Da. Izvolite. To je baš ono što mi treba. Hvala. Dakle, ljudi, došlo je vrijeme da napravim čokoladne zidove. To će biti veoma ukusno. Eto ih. Zatim ću premazati sve kremom. Odlično. Sada pravim zidove i ovdje, eto. A sada vrata, to je to. Pa da, hajde da otvorimo. O, odlično, svaka čast. A šta je kod mene? Jao, ne otvara se. Ali izgleda da mi je pala na pamet ideja. Sad ću pokušati ogledalom da otvorim taj sef. Valjda ću uspjeti. O da, ja sam majstor u takvim stvarima. O šta? Kakav jak trak. Nisam razumeo. O ne, moj šešir. Šta? Daj to ovamo. Eto ti. Dakle, ubacujem vrata. A sada treba preliti sve ukusnom čokoladom. Joj, kako lepo curi. Divno. Svaka mi čast. Jel tako? Točno. Sef je otvoren. A sad mi trebaju vrata. Okej. Znam šta da radim. Eto, sad imam vrata. Što si uradio? Ma beži bre. Ja ću staviti nova vrata. Dakle, niko ne gleda. Aha. Pažljivo iz brkova vadim ključ. Obožavam svoje brkovi. Sad ću napraviti bravu. Tako je. To je to. Ključ može da se skloni. Dakle, stavit ću moj sef najlepšu pitu. Eto, gotovo. Wow. Hej ti, skloni ruke od moje pite. Pa dobro. Ja imam nešto bolje. Da. Sad ću staviti sve to u sef. Super. Nije loše. Šta? Izgleda da je neko zaspao. A to znači, došlo je vreme. Sad ću pokušati da otvorim ove lisice. Ups. Učinilo vam se. Valjda sam dobro prošao. Završili smo. Dakle, da vidimo. Sad ću probati sve. Ovo zaista izgleda dobro. Probat ću prvi sef. Nije loše. Da, i vrata su dobra. Okej, dosta, idemo dalje. Probat ću drugi sef. Šta je to unutra? Koliko slatkiša. Moram probati sve. Da, obožavam žele bombone. Ne mogu da se odvojem od toga. Definitivno mi se sviđa. Da, ja obožavam sve slatko. I sef je predobar. Opa! Tu je još jedan sef. Sad ću ga otvoriti. Jao, ali kako da ga otvorim? Tačno. Imam specijalni alat.
Opa, unutra su pare. I to neobične, već veoma ukusne pare. Da, to je baš originalno. Vreme je za izbor. Dobro, svi ste pobedili. Čestitam! O, odlično! Jao, pogledajte naše lisice, slobodni smo! Čekajte, šta? Nisam razumela. Niste slobodni. Stanite! Dakle, a sad mi spremite burger. To je vaša kazna. Ja ću da počnem. Smiri se! Ej, Billy, daj mi to. Dobar dečko. Ljudi, hajde da vam pokažem šta imam. Pogledajte, to je aparat za vafle. A sad mi treba... Hajde, vadi se. Pomozi mi. Hajde, bre. Odlično, bravo. Dakle, sipat ću testo u aparat za vafle. Tako je. O, šta on radi? Hajde, još malo! Da, šta to radiš? Uf, sad ću te ja! Eto ti! Sve ću vam objasniti. Ovdje su svi sastojci za moj budući burger. Eto. Dobro, neka te. Kuvaj. Gledajte. Sad ću početi da sastavljam najukusniji burger na svijetu. Dakle, pažnja. Tako je. Završio sam. Bellissimo. Dakle, vreme da skinem kapu. Jao, koliko ovdje ima najboljih sosova. Čuvao sam ih za ovaj trenutak. Dakle, odmah ću dodati ukusne sosove našem burgeru. O da, to će biti nevjerovatno ukusno. Svaka mi čast. Šta? Šta je bilo? Kakav ludak. Eto ti još. Hej, dosta! Baš si bezobrazan. Sad ću te naučiti pameti. Krofna, eto ti. Šta, krofna? Neću da je vraćam. Ostavit ću je sebi. Dodat ću ovdje šlag. Zatim jagode. Keks i zatvaram. Moj burger je spreman. Šta? Sve je spremno. Vreme je da izvadim svoje vafle. Odlično. A sad ću sastaviti svoj burger. To će biti jako ukusno. Gotovo. Hej, ne spavajte. Dobro, hajde da vidimo šta ste ovdje spremili. Vreme je da počnemo. Miris je dobar. Da, i ukus u principu nije loš. Može da se jede. Da, prihvatam to. Sljedeći burger. Znate, izgleda nekako loše, neuredno. I ukus je isti. Ne sviđa mi se. Opa, ovo je već interesantno. Odmah ću da probam. Slatki burger, to je zanimljivo. Da, sviđa mi se, ali pobedio je, ne ovaj burger, nego ovaj. To, pobeda je moja. A sada želim sladoled. Hajde. Ako ovako, eto ti. Uno. Halo, smirite se. Jao. Baš me iznervirala ova policajka. Sad ću joj pokazati. Ej, Billy? Šta? Ups. Daj mi to. Kako je prljava. Dobro, to je baš ono što mi treba. Jel tako? Ja ću nešto uzeti. Sklonit ću višak kose. Tako bolje. Eto. Dakle. O, ne.
Jao, moram to vratiti na mesto. Da. A sada skidam kapu. Eto. Kako on to radi? Ne shvatam. To je cijela vekna hleba. Ali neobična. Unutra su ukusne kokice. Sada imam čime da ukrasim sladoled. Eto, sve spremno. Ha, probajte. Dobro, došlo je vreme da proverim vaša jela. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Bacit ću to. Ovaj sladoled izgleda dobro. Izgleda da je došlo vreme za akciju. Dok ne gleda, ja ću. Kakva lepota. Jedi. A ja ću pobeći odavde. Hajmo ljudi, šta čekate? Idemo. Da, uspećemo. Šta se dešava? Napokon. Ups, gde sam to ja? O ne. Nisam razumela šta je to. Dođi ovamo. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Ćao, ljudi!